Ja vas još jedanput pozdravljam. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Sada nastavljam sa Biblijom reč po reč. U nastavku ćemo proučavati drugu Petrovu poslanicu i time ima samo tri poglavlja i time ćemo završiti zapravo sa Petrovim izlaganjem. On je napisao samo dve poslanice, dok je apostol Pavle napisao mnogo više, ali dobro, sad to je drugi deo priče. I evo, u prvom stihu 2. Petrove kaže ovako: Simon Petar, sluga i apostol Ješue Hamašijah. Simon Petar, pa kaže sluga i apostol. On je sluga i on je poslan od Hrista Ješue Hamašijah, onima koji su pravednošću našega Boga i spasitelja Ješue Hamašijah primili istu skupocenu veru kao i mi. Onima koji su pravednošću našeg Boga, kaže Petar. On koristi za Hrista tu reč Boga i spasitelja Ješua Hamošijah. Primili su istu skupocenu veru kao i mi. Hesed vešalom, blagodat vam i mir u izobilju u poznanju Boga i Isusa Gospoda našega. Hristos je naš Gospod. On je taj koji nas je spasao, on je taj koji nas je iskupio i taj božanski hesed vešalom, blagoslov i mir, je nešto što dolazi na svakog verujućeg, na svakog ko veruje u njega i koji prihvata taj dar spasenja kojega je Tvorac obezbedio u Hristu. I ono što je važno razumeti, a to je taj poziv koji nam Bog upućuje da budemo sveti. Kako nam je njegova božanska sila darovala sve što služi životu i pobožnosti poznanjem onoga koji vas je pozvao svojom sopstvenom slavom i krepošću. Nikada mi ne možemo biti privučeni Tvorcu kroz... Naravno, ljudi nam pomažu da dođemo Bogu, ali ta božanska slava i božanska krepost je ono što privlači ljude. Lepota Božja, krasota Božja, istina Božja, sila njegova, njegovo večno biće, njegova večna pravda, njegova večna istina je ono što privlači ljude. On ima konačnu istinu, on je konačna pravda, on je konačni put, istina i život. I mimo njega nema života, ne postoji ničega. Bez Boga nema ničega. I zato su ljudi privučeni tom njegovom večnom slavom, kako kaže apostol Petar, i krepošću. Čime su nam darivane skupocena i najveća obećanja? Skupoceno, kada se kaže, to je nešto što je jako skupo i najveće nije delimično veliko, veliko, nego je najveće od svega što se može ponuditi. Čime su nam darivana skupocena i najveća obećanja? Od toga što nam je darivano od Gospoda ne postoji ništa veće. Da pomoću njih postanete učešnici u Božjoj prirodi. Ni manje, ni više. Nego da uz pomoć tih obećanja koje nam je Gospod dao, koje su jako skupocena, koja su najveća, postanemo, kako ovdje kaže, sunaslednici u božanskoj prirodi. Pošto izbjegoste pokvarenost koja požudom vlada u svetu. I zaista, oni koji dozvole Duhu Božjemu da radi u njima, on menja sve. To baš zato uneste sav trud i pokažite vrlinu u svojoj veri, u vrlini znanje. Pokažite vrlinu u veri, a u vrlini znanje. A u znanju uzdržljivost, a u uzdržljivosti strpljivost, a u strpljivosti pobožnost. To je princip kako se izgrađuje karakter Božji u nama. Da ponovimo. To baš zato uneste sav trud i pokažite vrlinu. Vrline su te dobre osobine čovjeka, da je krotak, smeren, blag, da je pun ljubavi, da je pun dobročinstva, a u svojoj veri, a u vrlini znanje o Bogu, o Hristu, o spasenju,
a u znanju uzdržljivost od svega onoga što nije dobro, toga se treba kloniti. A uzdržljivosti strpljivost, to je dugo trpljenje koje je dar Boži koji daje vjerujućima. A u strpljivosti pobožnost. Ta pobožnost koja nije plod onoga što smo mi radili, nego onoga što je Bog učinio u nama. A u pobožnosti bratoljublje. Ako neko kaže ja sam pobožan, mrzi na svog brata, nema ništa od te pobožnosti. U pobožnosti je bratoljublje, a u bratoljublju ljubav. Jer je ljubav najveća od svega. Vera, ljubav, vera, nada, ljubav ostaje na kraju. Vera nam neće biti potrebna kada Hristos dođe. Nada nam neće biti potrebna jer će sva naše nadanje biti ispunjeno, ali ljubav ostaje zauvek. A u bratoljublju ljubav. I zaista ahavah, ljubav Božja je nešto što ispunjava srca oni koji su Božji. I kada kaže apostol Petar da učestvujemo u prirodi gospodnjoj, on misli na ljubav. Jer je Bog ljubav. Jer je Bog iz te ljubavi dao svoga sina da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Prema tome, ta ljubav je dokaz da smo uzrasli i u vrlini, i u pobožnosti, i u bratoljublju, i u strpljivosti, i u znanju, i u svemu. Ako nema ljubavi, onda nismo uzrasli ni u čemu. Zapravo, potpuno smo propali i potpuno se nalazimo na strani tame, a samo se nazivamo hrišćanima. Jer kada sve to imate, i to se umnožava, ne čini vas lenima u besplodnima po zapoznavanje gospoda našega Ješue Hamošijeh. On je naš gospod i nismo besplodni. Jer ako nema ljubavi, to je kao ona smokva o kojoj Hristos govori. Kad je došao kod nje, ona nema nikakav rod. Tako i mi ako ne rodimo nikakav rod, to je rod Evanđelja, rod Duha Svetoga koji boravi u nama, onda smo potpuno besplodni. Ali Petar kaže, kada sve to imate i to se umnožava, dakle, biva u vama sve više, ne čini vas lenima i besplodnima za poznanje gospoda Ješue Hamošijah. Ko naime nema toga, kaže apostol Petar, slep je i kratkovid. I zaista postoji mnogo hrišćana koji toga ništa nemaju. Oni su slepi i kratkovidi, jer je zaboravio očišćenje svojih starih grehova. Stoga, braćo, postarajte se još više da učvrstite svoj poziv i izbor. Ako naime to činite, nećete se nikada postidjeti. Uložite napor da učvrstite svoj poziv i svoj izbor. Zašto svoj poziv? A oni koji su sa Hristom, to su oni koji su pozvani, izabrani i verni. Ko su pozvani? Svi su pozvani. Ko su izabrani? Oni koji su se učvrstili u tom izboru da budu na Božjoj strani. A ko su verni? Pa to su oni koji su ostali verni do kraja. Jer će vam se tako obilno pružiti ulazak u večno carstvo gospoda našega i spasitelja Ješue Hamošijah. On je Adonaj, on je Mošijenu, spasitelj, i on je Ješua Hamošijah, dakle on je taj Mesija, koji Ješua je Jasa, koji je spasitelj sveta. Hristos će sigurno doći u slavi. I to je ono što Petar želi da naglasi crkvama, svim crkvama kojima se on obraća. Zato ću gledati da vas uvijek na sve to podsjećam, kaže apostol Petar. Iako vi to znate i utvrđeni ste u ovoj istini, ali smatram da je pravo da dok sam u ovoj senci svoga tela, da vas budim svojim opominjanjem. I zaista ponavljanje, opominjanje, hrabrenje i bodrenje nikada nije dosta. Znajući da će ubrzo doći do skidanja ove moje senice, kao što, ovog mog šatara, kao što mi je obznanio gospod naš Ješua Hamošijah. Petar kaže, pa ide vreme da se i moj život privede kraju. A nastojaću da se i vi posle moje smrti svakda sećate ovoga. I zato je napisao poslanice da se
da se ljudi opominju i da se ljudi hrabre, verujući ljudi. I mi se hrabrimo iz ovih Petrovih reči, evo, skoro pa 2000 godina kasnije. Nismo vam, naime, mudro smišljenim pričama obznanili silu i dolazak Gospoda našega Ješuje Hamošijah. Nije to nešto što su ljudi izmislili, kaže on, nego na osnovu toga što smo mi postali očevici njegovog veličanstva. Već zato što smo mi očevici, mi smo bili prisutni kada je on bio razapet, kada je on bio sahranjen, kada je vaskrsao, vidjeli smo prazan grob, vidjeli smo vaskrslog Hrista, vidjeli smo kako se vazneo na nebo. Bili smo očevici njegovog veličanstva. Jer on je od Boga Oca primio čast, slavu, kada mu je od veličanstvene sile došao ovaj glas. Ovo je moj ljubljeni sin koji je po mojoj volji. I zaista je on bio u potpunosti po volji svemogućega. I mi čusmo ovaj glas, gde siđe s neba, to je na gori preobraženja, kada smo bili s njim na svetoj gori. I tako imamo čvrstu, pouzdanu, proročku reč. I vi dobro činite što pazite na nju kao na svetlo, to jest na videlo koje se svetli u mračnom mestu, dok ne svane dan i zvezda danica se ne rodi u srcima vašim. Sveta knjiga Biblija je najpouzdanija proročka reč. I tako imamo čvrstu proročku reč. I vi dobro činite što pazite na nju kao na svetlo koje se svetli u mračnom mestu, dok ne svane dan i zvezda danica se ne rodi u srcima našim. Ovo najpre znajte da ni jedno proroštvo pisma, spisa Biblije, ne bi po čovečem kazivanju, to je ovdje u ovom prevodu kaže, ne može tumačiti kako ko hoće, jer nikada proroštvo nije bilo čovečjom voljom. Nikada proročanstvo nije došlo od neke izmišljanja nekog čoveka, nego su naučeni od Svetoga Duha govorili sveti Božji ljudi. Sveti Božji ljudi ispunjeni Duhom Svetim su prenosili reč Božju slušaocima, narodu Božjemu koji treba da čuje glas Božji, poruku Božju za njihovo vreme, za njihovo spasenje, za dar večnog života. I to apostol Petar naglašava, jer nikad proroštvo ne bio čoveče volje, nego naučeni od Svetoga Duha. Tako da oni koji kažu Bibliju su pisali ljudi, jeste pisali su ljudi, ali ljudi, ono što piše u Bibliji, to nije plod njihovog uma, njihovih izmišljenih priča, nego je to plod inspiracije od Duha Svetoga koji je dao reč Božju i dokaz da je to inspirisano od Duha Svetoga je upravo taj što Božja reč Biblija menja živote ljudi. I Biblija nije reč autora o Bogu, nego je Božja reč koja je upućena autoru da je prenese nama. I ona je moćna i silna. I proročanstva koja postoje u Bibliji su zapravo najveći dokaz da Biblija nije reč autora o Bogu, nego da je Božja reč preko autora ljudima koji treba da čuju istinu, koja treba da ih dovede k Hristu, dovede Bogu, da bi dobili dar spasenja i dar večnog života. I neka vas Gospod blagoslovi, dragi prijatelji, u čitanju njegove reči, u utvrđivanju istine njegove reči, da biste bili spremni za slavni, silni, moćni dolazak Gospoda našega Hrista. Da si blagosloven, Gospode i Bože, silni i uzvišeni, što si tvoju reč dao i preko apostola Petra i uputio nama za ove dane, da se utvrđujemo u istini, da se utvrđujemo u veri i u ljubavi najviše, da budemo ispunjeni ljubavlju Tvojom, da budemo zapečaćeni i pripravljeni za Tvoj dolazak, a Tebi sva slava, sila, moć i čast neka je, uzvišeni, sveti i silni Bože, u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.